Evo na sada na Akademiji Nečić, gde zaista možete dobiti sjajnu frizuru, naravno šišaće vas polaznici i frizirati, ali to ne znači da vaša frizura neće biti lepa i kvalitetna. Evo sa nama je sada Vide Nešić, inače instruktor Akademije Nešić, i hoćemo da objasnimo našim gledalcima kako ovde mogu da dođu i da po povoljnoj ceni, a vrlo često su i besplatne akcije u pitanju, dobiju sjajnu frizuru. Naravno, dobar dan svima. Ja sada moram reći da, i kao što vidimo, devojka upravo šiša jednu mušteriju koja je korisnik usluga Akademije već duži niz godina, Danijela. Ona će naravno reći da li je zadovoljna ili nije, da ne bude sada da mi to nešto hvalimo previše, ali ono što se zaista vidi, vidi se da deca, odnosno polaznici, vrlo temeljno uče i pripremaju se za jedan kvalitetan rad u salonu. Pre nego što krenu sa radom na konkretnim mušterijama, oni imaju prvo teoretski deo gde nauče sve ono što je potrebno, i zapravo šišanje je na neki način geometrija i sve je stvar pripreme i kvalitetnog nacrta. Ja da pokažem gledocima, to otprilike izgleda ovako. Tako se pravi plan kada su u pitanju profesionalni frizeri za svaku kvalitetnu frizuru, i to je ono što ovde na Akademiji Nešić uče. Onda to vežbaju na lutkama, pretpostavljam, a onda se krene i sa praktičnim radom. Naravno, pre nego što krenu sa šišanjem, odnosno sa pružanjem usluga u salonu, svi naši polaznici pre svega moraju teorijski da se upoznaju, rekla sam, uvek ponavljam, sa materijom koju rade. U ovom slučaju je to šišanje, i naravno i šišanje ima svoju teoriju. Uvodi se najpre u analizu forme, dakle frizura je jedna forma. Da bi naši polaznici shvatili kako se šiša, moraju se upoznati sa svim osnovnim formama, naravno ne znaju koliko ih ima, postepeno uče šišanje svake forme ponaosob, a ono što u salonu, odnosno na svojim klijentima rade, to je uglavnom kombinacija svih tih formi koje su naučile. Obzirom da svaka forma, rekla sam, ima svoj način šišanja, odnosno zastupljeni su različiti uglovi povlačenja kose, ugao, na primer, povlačenja kose u odnosu na površinu glave ili možda ugao reza u odnosu na pramen kose. U stvari je to ono što vi kažete geometrija. Zaista je šišanje čista geometrija. Dobro, kako svi koji su zainteresovani mogu da dođu ovde i dobiju šišanje ili neku drugu frizersku uslugu od strane vaših polaznika koji su, kao što vidimo, veoma stručni? Na Akademiji Nešić zaista mogu da se dobiju sve usluge koje se mogu dobiti u svakom frizerskom salonu, počev od, kažem, najosnovnijih do najsavremenijih vrsta frizura. Ono što mi garantujemo, Bata, ja i naš tim, je zaista jedan vrhunski kvalitet, počev od samog pristupa klijentu preko pranja kose, nege kose i na kraju do završne finalne frizure. Eto, čuli ste šta sve možete da dobijete. Dakle, Akademija Nešić, ulica doktora Zorana Đinđića, broj 35, drugi ulaz, stan 1, prvi sprat. Ja to kažem, iznad Trnave promet. I evo sada ćemo malo popričati sa jednom od mušterija koja vrlo često koristi usluge ovde na Akademiji. Nešić, zdravo. Zdravo. Da li si zadovoljna šišanjem koje ovde dobiješ? Naravno, ja već nekoliko godina dolazim ovde i na šišanje, na farbanje, na faniranje, znači sve što treba moje kosi, oni mogu da mi pruže tu uslugu. I kakvi su polaznici? Polaznici su savršeni. Da li su spori, da li greše ponekad, da li se desilo da nisi zadovoljna frizura? Nije se to nikada desilo. Kad se lepo dogovorimo šta želim, rezultat bude uvek onakav kakav želim. Kao što vidite, sjajno, dakle možete doći na Akademiju Nešić i dobiti fantastičnu frizuru od polaznika Akademije i sigurno ćete biti dobro zbrinuti, a mi idemo da pogledamo šta ovde još rade. I evo sada smo ovde u učionici na Akademiji Nešić, ovde imamo totalno nove polaznice, šta one sad ovde rade? Ovde je deo grupe, najnovije grupe, dakle polaznice koje su tek dve nedelje tu. Ono što rade na samom početku, to je preoblikovanje kose, dakle privremeno preoblikovanje. Ovde vidimo devojku koja radi talase, frizure u stilu 50-ih godina. Na prvoj lutki već vidimo formirane talase, moram reći da je to
uradila njihova koleginica, takođe početnica, čime sam ja jako zadovoljna. Da, evo sad ćemo pitati i devojke kako su one zadovoljne radom ovde na akademiji. Pa ja sam zadovoljna zato što ovo me zanima i onda, eto. Da možeš ovde da naučiš sve šta te interesuje? Da. Da. Kako ide? Pa svaki početak je težak, ali sad je dobro. Šta još želiš da naučiš? Pa sve. Sve što nisi. A da li si se bavila frizerskim zanatom pre nego što? Ne, ne, nisam. Potpuno nikakvog iskustva nisi? Nisam nikad. Hvala ti, a ti? Ja sam prezadovoljna. Prezadovoljna, da. Čime? Pa, kompletnom obukom, sve što smo do sada radili. Eto, kao što vidite, dakle, ukoliko želite da postanete frizer ili da dobijete sjajnu frizuru, dođite na Akademiju Nešić i sigurno nećete pogrešiti. Da vas još jednom podsjetimo, Akademija Nešić se nalazi u ulici doktora Zorana Đinđića 35 ili iznad Trnave Promenca.